Ljudi koji su nas podigli, oni znaju šta je sreća. I tome su nas i naučili. I sigurno znaju kako i da nas obraduju. Pozdravljamo ljude koji znaju šta je važno u životu. NLB Srebrni kredit. Uradite najbolje za one koje volite. Niža kamatna stopa i 0 eura za obradu kredita. NLB Banka. Za sve što dolazi.